Stela Karl Ćosić, biznis coach, danas kod nas u 150 minuta i malo da naučimo pa i kako da budemo bolji kada smo zaposleni, a kako da budemo bolji kada smo rukovodioci. Nije lako ni jedno ni drugo, a treba znati i jedno i drugo. Stela, dobar dan i dobro nam došli u 150 minuta. I kakvi su danas zaposleni i kakvi rukovodioci? Ja onako to gledam sa ružičastim naočarima. Mogu stvarno da kažem da ima različitih ljudi, ali stvarno ima izuzetnih rukovodilaca i izuzetno angažovanih zaposlenih. Sve zavisi od kompanije, od klime, kakva vlada u kompaniji i kako se prilazi zaposlenima, odnosno od rukovodioca. Da, i negde je nama bila osnovna teza ovde kada smo pričali na ovu temu, to samohvaljenje. Prosto imate ljude koji će mnogo više pričati o onome šta su uradili, jel tako? Mnogo će više reklamirati negde svoj rad, do tančina objašnjavati koliko je to teško, koliko je to zahtevno, a imate one druge koji završe posao. E sada, koji bolje prolaze? Ali ovako iskreno. Ja mislim da isto to zavisi od rukovodioca, šta više voli. Nekada su rukovodioci zaista odvojeni od ostatka i onda čuju ove što su najglasniji, ali uvek bih se opredelila za ljude koji stvarno rade svoj posao, a ne troše vreme na taj neki lični marketing. Ali stvarno ne možete da kažete da li će proći bolje ovo ili one. Ima ljudi koji stvarno imaju svoju strategiju i time se bave. Ja više navijam za ljude koji stvarno rade i rezultati ih. Pa da, oni su prosto bolji za kompaniju. Definitivno. E da, kako sada rukovodilac da nauči, da prepozna to što je bitno, da prepozna ono što je važno za njegovu firmu? Pretpostavljam da je tu uvek važan rad, radnik, rezultat, je li tako? Jako je važan taj dobar odnos, prava komunikacija. Ako se ljudi puštaju bez pohvala, bez jasnog feedbacka, bez deljenja informacija, onda se snalaze na različite načine. Pa onda imamo te ljude koji se tako malo samo hvale i one koji ćute. Ja se zalažem za to da se ljudi zauzmu za sebe. Postoji ta takozvana asertivna komunikacija, mada se meni ta reč ne sviđa preterano, ali to je da umete na pravi način da izrazite stvari. Da umete da kažete kako stvari stoje. To je preporuka onda? Preporuka je. Da ljudi govore, da komuniciraju, da pričaju o pravim temama, ne da se samo reklamiraju, da se hvale, nego da rade i da umeju da navedu šta je u pitanju. Zašto vas ovo pitam? Zato što čini mi se da kod nas postoje sredine gde to i nije dovoljno ohrabreno, nije to motivisano i ljudi se plaše nekako da svom nadređenom pa i ukažu na problem i ukažu možda i na njegov način vođenja sada, da li jednog dela kolektiva ili celog sistema. Nismo mi baš od malih nogu, mislim, govorimo ovdje mi u Srbiji, nismo mi baš učeni da se mnogo bunimo ako nam nešto ne odgovara. Ili pak da mnogo razgovaramo? Mislim da nismo učeni da razgovaramo na pravi način, pa onda dođe do te situacije da krenemo da se bunimo. Možda bi bolje bilo da prvo razgovaramo i da ne radimo to tako da napadamo drugu osobu i da nalazimo zamerke i da dajemo kritike, već da dolazimo iz neke svoje lične pozicije, kako se mi osjećamo, kako mi doživljavamo i vidimo, to je samo naša perspektiva, i da umemo da kažemo šta bi nam bilo bolje. Kako bi to trebalo da zvuči? Evo, da sada naučimo nešto od vas. Kako da se kao radnik pokažemo na pravi način ako osjećamo da dobro radimo svoj posao? Koje su to negde reči i pristup koji je pozitivan? Pristup nakon koga će naš šef onako se zamisliti nad tim što smo rekli? Ima jedna nova metoda koja će uskoro biti dostupna i ovde u Beogradu, ali evo samo da kažem kakav je primer. Ako ja kao zaposleni želim svom pretpostavljenom da skrenem pažnju, da mu kažem da recimo mislim da sam nešto jako lepo uradila i da je ovo rezultat višemesečnog projekta i onda dođem i kažem meni bi jako značila vaša sugestija da li vidite da bi nešto eventualno moglo da bude bolje, ali da mi date kroz preporuku na koji način mislite da bi to bilo bolje. Znači to je nešto što se zove feed forward. Njega u aktivnu poziciju. Apsolutno. I onda kada nam kaže ili ako krene možda kritički ovo nije bilo kako valja, trebalo bi tako i tako, onda tražimo dozvolu da li mi možemo da kažemo, odnosno da kažemo ok, da bi to moglo da uradim tako, bilo bi mi jako važno da sa vaše strane dobijem potvrdu, da ste primetili, da ste razumeli, možda čak i neku vrstu saveta, da uključimo drugu stranu. Ja stvarno ne razumem zašto se ljudi plaše da razgovaraju. Kada su svi odrasli i kada sa druge strane stoji čovjek koji ima titularno višu poziciju, možda neki drugi nivo odgovornosti, ali svakako nije strašno. Ali Stela, imate ljude koji, ne znam, decenije provode u kompanijama i prosto vide da nekako, pa ne prolaze dobro baš oni koji
ističu tako i ukazuju na neki problem. I vi dobro znate da to je često kod nas slučaj. Ne valja da ukazuju na problem, bilo bi dobro da ukazuju na sebe i na svoje sagledavanje situacije i da daju predloge za rešenja. Ne želim da idealizujem, ali često radim sa kompanijama, vrlo često sa klijentima koji imaju, recimo, percepciju da je čovek koji je na top poziciji jako opasan, s njim se teško razgovara. Onda razgovaram sa tom osobom i shvatim da se ne radi o tome, nego da niko nije u stanju da priđe i otvoreno da kaže. Mi jako volimo autoritete i jako ih se plašimo i polazimo od pretpostavke da nismo na istom nivou. A to je greška. Pa po meni jeste greška. Da. Vidjet ćemo šta ću da kažem. Gde da čujemo po neki trik i da naučimo nešto više? Lično jako volim, koliko god da učim i koliko god da mi je to oblast, uvek koristim priliku kada dolaze u Beograd veliki govornici, veliki lideri u ovoj oblasti. I sada 29. i 30. dolazi Marshall Goldsmith, on je jedan od svetskih executive coacheva, ljudi koji uče ljude kako da postanu bolji, iako su već dobri, i kako da naprave trajne promene. I sa njim dolazi i Brian Tracy. Tako da je to izuzetna prilika, kao kad nekad pričamo dolaze nam Rolling Stonesi, sada u tom su svetu to je to, Rolling jel Stonesi, tako? zaista Ono tako najbolje je. što postoji. Tako je. Mnogo hvala. Hvala Stela vama. na gostovanju. Stela Karl Ćosić je bila naša gošća u 150